Viktor Skadine, da li si spreman? Da li si spreman za lude GTA 5 trke u ne znam ti nija kakvom vozilu? Znači šta je spreman ovo? Spreman sam, spreman. Ovo ti je ono safari kad ideš da gledaš žirafe, konje, slonove i to. Zološki, jel? Zološki, bravo, bravo. Pa Buraz, halo, šta ti je? Pa što vrijeđaš odmah? Čemu ta potreba? Izvini, izvini, volim dobro, te, pa dobro. Znaš, ja tako koga voli, nemoj me voli materi. Ljudi, znači... idemo... Čak 15 lajkova. Nemoj 15, a što pretjeruješ, gdje 14? Ljudi, 14 lajkova, ajde malo ulijenili ste se što se tiče lajkova i subscribe-ova i svega. Lajkujte, subscribe-ujte, razumiješ, sa 20 kanala ništa me ne zanima i posjetite moj drugi kanal, ili tako? Tako je. Pa, i znači, moj drugi kanal, pa, ne morate halo. Glavni nego koji drugi kanal. Ja, posjetite i Krsko kanal, ovaj, kada tačni kanale, YouTube kanale. A što je ovo, brazo, ćemo mi ovako do finša da idem? Šone, ima 41 checkpoint. Vidim i ja, evo, upravo sam vidio. Nemoj tražiti, znači ne volim. Znači, upravo sam vidio. Eto. Aha, dobro. Kad se traži, dobro je malo po pesku. Dobro, ovo je malo, malo ono, pješčana trka. Opuštena safari trka, malo razgledamo. Ovo prirod, prirod. Važnu prirodu, životinje. Oceane, oceane. Bravo, bravo, oceane. Joj, al vozim, pa nigdje ne griješim. Sad dok ne dođem do voreda. Marš konjima jedna. Dobro, ovo je easy, realno, ovo već vidim odavde. Ko da sam igrao i rekao bi ček. Alo, šta radiš to? Pomažem. Jel ti siguran da trebamo mi kroz vodu? A da, verujem. Oho, šta je ovo bole? Leti. Kakva trka, jedna od najjačih. I ja isto. Op. Evo, bog te ne ubio. Pa gdje ćeš ti ić? Molim te. A ja šta šta? Joj bože, ja sam se zaletio. Imao sam pravac, imao sam sve, ali se zaletio. Trebao si na stazu. Trebao sam zakočit. Tu sam ja trebao. Pa bi onda sletio na stazu. A mislim da realno ne moraš ni poletit da bi sletio, nego možeš normalno ić. Kako tebi ide, brat? Pa ne ide pa stane. Dobro, zanimljivo. Jako zanimljivo. Ljudi moji, kako ste vi, šta ima kod vas, ste mi dobro? Pokreće se govno. Šta ti je volno, što je s tobom? Pokreće se gore dole, napred nazad. Ovo, ima smisla. Tačkaj, čekaj, moram zaleta uhvati. Hajde sad, bože pomozi. Ajno, tempiraj ga ti prvi pa padni. Marš, odabi, nisam ja ti. Ja volam kad vidim da nešto treba, samo kad vidim šta treba, e onda ja znam. E sad ću ja čut, idemo ovdje na sreću. Opet ja pado, bravo. Ne treba se previše zalijetat, brate. Jel. Da ne bi došlo do nekih greškica, nepredviđenih, ako me razumiješ. Tu. Ajde. Tu. Evo ja prelazim, brate. Evo pokpio ja checkpoint, mislim nisam još, evo upravo. Evo sad pokpio checkpoint. Dobro, nemoj ti predruditi. A moram te informisa, brate. Pa, ne, zaista hvala ti na informisanju. Ništa, brate, ja snadam da idem dobrim putem. Ili? Ili možda ipak ne idem. Ne znam stvarno ljudima gdje treba, ako vi znate. Da ne treba ovamo čeć, jao. Jel treba? Taniba. Ne znam gdje treba. Jao, znam gdje treba. Pa ovi ljudi nisu normalni. Pa kako ja sa ovim autom to da izvenem? Sad ćemo da vidim. Taka je zalet sad. Treba zaleta. I ovdje isto treba zaleta. Znači ovako ćemo malo. Ajmo. I jao, ne treba ovamo, definitivno refreshujemo ljudi pa ćemo da vidimo gdje treba. Pa da, treba ovamo, pa da. Pa sasvim logično da bi trebalo pravo ići. I jao, oj vidi ovo brate. Wall ride od rešetki čovječe. To još nisam da vidim. E ovo još, znači svaka čast kreatoru, iskreno. Iskreno, braćo, ne znam šta vam rekao, ali ovako nešto... Je stvarno, ovo da sad nisu... Jel da, brate, da nismo igrali ovakvi trke? Nema šanse. Šta ovdje treba, na spiralu, a? Ne, ideš kroz tubu pa na rešetke tamo samo ideš. Idi kroz tubu bijelu tu, refreshuj, brate. Orba da ti kažem, gledaj sad ti brutali kad prođeš. Znači, ja sam se iznenadio, brate mu. Svaka im čast. Ljudi, ajde iskreno dole u komentarima ocijenite trku od 1 do 10. Znači, iskreno, kakva trka, brate mu. Jesam ja master u nalaženju trka postao, a? Jesu da sam ti ja rekao koju da izabereš. Dobro, jeste, da, ali ja sam ne kliknuo, razumijem. Gdje sam ja završio? Koji si checkpoint? 60. 60, bravo. Jao, pa vidi gdje treba.
Braz, znaš čemu tu, čemu tu? Pa što kočiš? Pa mu, nisam ja zakočio što sam htio, nego što je ovaj spo. Ajde idemo sad, idemo. Zna, ne dole, a skontos ga odmah, dobro. Ja sam doli budala izletio. Čekaj, evo ovako ću ti ja pokazat kako treba, evo. Eto, to ti je sva politika. Ja jel vidim gdje treba, ovaj, to ja prelazim. E sad, au. Au, ljudi moji. Nemo, stani. Do, stani, jes pokupio checkpoint. Nisam. Nemoj lagat. To mi je omiljeno, nisam. Opet. Nemoj da ti je to omiljeno, molim te. Evo idemo tu. Dobro, pa idemo tu. Nažalost, radi ovih tuba, vjerovatno, ovaj, vam je quality malo loši, ali nije to do nas, to je do YouTube-a. YouTube. Zeza, a ja, aha, ja treba ovamo. Jo, ne seri, brate moj. Krsko. E. Ovo, brate, sad kad vidiš, ovo je next level. Samo mene zanima da li ja mogu direkt. A mislim da mogu realno, ljudi. Ajmo lagano, to je tu. Super, sad idemo ovdje na znak stop. Ih, pa trebao sam ga sačekat prvo da dođe ovamo, ne? On krenu, a ja krenu. E, sačekaj sad. Ideš ti? Idem, evo, nekako. Idem cupajući. Ovo ali treba ovo ljudi nekako, ono, taman ga ubost. Ali ovo usko, da bog da se ustrali oni. Joj, šuti. Joj. Šta je ovo, a? Neće sad uspjet. Hoću, dobro je. Joj ljudi, ja sam dečko debil, stvarno. Tebi spala sad nema. To idemo dalje, idemo dalje. Koji je u 20? Jao. 20. Ja sam 23. konj, ne lagati. 26. pardon. Učim se umjesto ovih 6 je 0. 26 i dalje. Ajde Krško, stiži, leti. Poleti, sleti, Red Bull popi, kaj krila. Kakva krila, konju, jedan, šut. Treba meni avion. Idemo sad ovdje zalet, Rocky! Ma easy ljudi moji, šta je ovo, start kako tamo da doletim? Garant ima neki boost. Mislim da ovo nije baš ovako trebalo da ispadne. Zašto sam se ja morao ovo zaglaviti? Refresh. Treba ovo prelet sve, to nije problem, realno. Samo treba uhvat pravca i to ti je to. Gdje si ti Krško? Ja, evo kod ovog znaka stop, što se mera. Omera. Mera, dobro ako mera. Se mera. Jooo, gdje padam sad, nemoj ovo da mi igrice radiš, molim te. Ja. Molim te, ali mislim da ovo kad se pređe je to od prilike. Znači iskreno, mislim da će ono biti checkpoint za checkpointom. Dobro. Jo, doktorski, doktorizam iskreno. Najiskreniji doktorizam. Zašto ovdje boost neki nisi napravio? To je to. I jao, ipak nije to. I jao, da li se ovo može, ljudi moji, kako ovako pokupiti? Jer ako ne može... Ajde, molim te, kako god. Jao, bože. A čekaj, jao, što sam ja trebao da preletim ovo? Da, brate, trebaš se na kostu onda naprijed, da te oni boostaju u tubu. Mislim, oni što te zapravo usporavaju da te boostaju u tubu. To ne reče konju jedan. Jao, šuti majmune. Ja moram opet sve. Ništa se ne skira, evo i ja. Evo i ja, ali sad imam pravca. Znači, ajmo gas. Ne skreći ni lijevo ni desno. Evo, ovako bi to trebalo. Ma da! Nemoj sad, e! Dobro, aj tu sam. To je to, ljudi, idemo dalje. Samo se na kost, brate, što više naprijed, vjeruj mi. Gdje sad je... ja stvarno ne znam ljudi. Jo, eto kako me odbaci. Evo pokazuje. Na kostu više napred, ja sam na krov nakosio. E, to je problem. Jel treba sad... Kontam. Ja. Ništa, ovo ćemo easy. Evo ga. Samo pravo, ja sam skrenuo pa sam se zeznuo. Ti ili si master, ili te sere, znači bože. O brate, zar ti nije jasno? Posle ovoliko pobjeda mojih.
da sam doktor. Da. To jeste master. Okej, okay, idemo dalje ljudi. Jao, ajde polako. A nemoj to, nemoj da se, dobro, refresh, tu ti je checkpoint šone, ništa se ne skira. Samo čekaj, lagano. Čekaj, sad iz ove zelene tube da izađe. Eto, imaš tu, brate, tu čudo strelcu. Tu sam i ja odmah, buras. Znači, strelca tu ispred stoji. Jel vidiš? Vidim, nemoj me vikat. To, lajkujte video, braću. Op, uoči. A sad idemo ovdje. Pa sad tu gore. Ma, bravo ti ga, bravo. Kakva trka, brate moj. Ja ne znam šta je ovo, što se tiče današnji trka. Te pita. To je u red, sve u red, ljudi. Sve u red kad vam ja kažem, ali ništa mi se ne moći skirati. Gledaj taj trup, a ja ovo ne volim. Ne, to je easy, brate. Refreshuj da te spunuje pravo i samo voz. Pustio sam gas, nisam to smio da uratim. Greška moja, ljudi, u koraciju. Izvinite. Ne igramo basket, ali ko da igramo? Au, ajmo sad, ajde sad, gaz. Gaz. Jao, brate moj, skontuo sam ga. Zaleta uhvati malo, ti imaš zalet, dobar. Ajde, samo voz. Samo voz, krsku. Tu ga, na CTRL ga malo. To je to, uspijevamo, masterski. Super, ljudi. Uvost me svrbi, to ne valja. Ajmo dalje. Kaj, muva neka leti. Muva neka leti, da. Ajmo dalje. Jel tu treba gas, treba? Ovo je super. Ne, dobro je. Joj, da ne zakučeš to ti, pao, već bi možda i ja. Ajmo dalje, brate. Ajde, brzo, požur, naprijed. Te pita, pa stan, gdje ćeš bez mene? Halo, padni sad zakad. Padni, halo. Dobro. Evo se, ljudi, ne ljutim se, ja nek ide. Eto, i mene ide i Mija. Jel i tu treba šta čekat? Da. Ja, dobro, jes vidi ovo života kad ne pade ovdje. Ajde. Super, ajde, molim te. Sreća i bog, pa nije toliko loš start na ovom autu. Znači ono... A ne znam šta bi ti rekao. Ide. Da prdne jedva. Dobar je autić. E vidiš, ovo je dobro što je na tajmingu, znači ovako napravljeno da u isto vrijeme bukvalno dolaze ove platformice, jer evo, pogledajte sad ovo ljudi, ja odmah namotam, ja sam tu, razumiješ, znači ja letim, ja idem, ja sve, znači sve ovo ja, jao Hrskoj, pa de stani bolam, pa sačekaj malo, evo, aktivira ljudi moj liv prije reda i to je problem, eto me, oj sada šta uradio, znači ne bilo dobro. Gdje sad, brat? Dobro, samo pravo. Ali ti se zeznu, jel? Aha. A i ja sam. Dobro je, nisam. E, moram zakočit, nemoj me udarit. Nemoj sad. Ček. Bježi. Dobro. Nije dobro. Jao bože, hrtko ti iskri. Jes. Gledaj sad da ste stiš, brat. Vjeruj meni. Ja imam pravac ideala. Ja te stižim, znači... Eto me, Hrsko, iza tebe. Jao, kuoči, bol. Au, brate moj. Jel to samo gaz držao, majke? Samo gaz, brate. Au, ja sam morao se zaustav skroz. Ajde, bože, pomozi sad, pa ćemo vidjeti. Pa samo gaz, da. Nije to. Vrat se nekako, dobro. Krško. Šta je ovo? Bojim se da sam pao. Krško, pao sam! Mislim, nisam ja, ali sam ja pao. Morao sam restartat. Jes pokupio checkpoint? Nisam. A jesu ta ispred. Nisam, nema šanse. Kako ba nisi? Pa jesam ta ispred, ali... To odgovorim, šta je sport? Šta je? Nema šanse ja ovdje prijeći. Što? Jel teško šta? Pa ne znaš šta bi ti rekao. Jao, Ne, ja ne mogu. Šta ja ne možeš? Igru... Šta ne možeš? Ne mogu. Krškova! Alt 4, brate. Alo, ako to uradiš, ja sam pobjedio. Nema šanse, brate. Znači, nema teorije. Ne mogu ja više ovo igrati. Postani prvi si, šta je sporno? Ne, vidjet ćeš sad ako... Ali ti gotova trka? Ma nije gotova, evo mene ovamo. Pa što si izaš?
vidjet ćeš ovo, znači, znači najlakše na svijetu ja padem 5 puta. A Boraz, ništa ne govori, ja sam ovdje zapeo, ljudi moji, trka je toliko dobra da me toliko nervira. Znači ja ne mogu ovu najlakši stvar da priđe, o što ti iz riječ pita, to meni nije jasno. Ništa me ne pitaj, brate. Ne mogu. Bo ništa, ja sam pobijedio, mene baš briga. Ja bi sigurno pobijedio, sam da ovo pređe, met. Znači ti izbio checkpoint ispred mene, ali šta je ovamo toliko teško, to mene sad zanima. Znači ne mogu ti objasniti nikako, ja ću čak, ne, sad ću kompjuter ugasiti. Ljudi, ljudi, braćo, to je to što se tiče ovog videa, nažalost vidjeli ste sve šta i kako, a vi lajkujte video ako želite ovaj part 2 ove trke, da vidimo šta je to Krska ovoliko ovamo iznerviralo, razumiješ, znači halo, ja stvarno ne znam, ali ja sam se ovdje popino iznervirao. Like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, poj, nikad lakši min.